Ka ljudi, John ovdje s vama ću danas snimati Clash of Clans, pa ajde da krenemo. Jedan napad u Clash of Clansu. Ja sad ljudi, pošto ja mislim da sam čist početnik i da nemam puno na životu, teo sam, pišite u komentaru šta trebam da promenim napadima, šta da uzimam više. I da, napišite šta da snimam u Clash of Clansu. Mislim, ne znam šta da snimam. Tačno, pokazivanje baza, šta, trops, nemam pojma. Idemo jedan fajn meč. Sad ja sam slab, mislim slab, šta imam, Vizara drugi level. Nisam time teo da se hvalim. Iskreno mislim da sam slabo mi je selo. Danas sam imao 400 nešto hiljada i ko kreten sam slučajno stavio da mi se napređe Vizar ta veliku metu sa 360 hiljada i pukao sam bio, znači stvarno skupljio da samo dao slučajno i onda sam tu pukao. Kako mi ljudi slobodno? Kako vi koliko ja mogu tuđe nevoljam broj? Mogu znam veliki broj golda, iskreno. Pošto još ukinu golda. Pošto još ukinu golda. Ja nisam ni znao što su mi donirali, ja sam to bacio i imao pojma nisam. Ja sam mi donirali ono prošlo, pojma sam. Sam je bacio onako. Ja, mortari razvaljuju sunce ti, znači. Ovi topovi ovo razvaljuje ko ludo, znate. Ko ludo razvaljuje. Znači kad bi ovo spičio jedan 100%, kako 150 bar ne. Eto, 50%. Ne. Jer sam za sve golda. I 30.000 golda, odlično. Ko mi treba dosta golda. Vraća se laki. To. Vraća se laki, nema, prc. Pa planirao sam stvarno to da napredim i doći stvarno moći to da napredim. Što to mahalo okej, mislim sad ću pokažem šta sve mogu dobiti. Dobijam jedan elixir kolektor i jedan ovaj gold mine, ovo se dobijam u 8. Dalje, iz armije ništa ne dobijam. Ništa. Iz armije, a iz defensa dobijam mortar, ogradu, Wizard Tower, Air Sweeper i Giant Bomb, znači to dobijam, ok stvari i sve će mi bude mnogo lepše. To je to ljudi, znači pišite šta da snimam, pokazivanje nekih baza, ocenjivanje, tako nešto, mislim šta ja sad ocenjujem nešto kao, ja sam početnik, ali dobro, opet nešto, pišite u komentare tamo šta. To je bio jedan napad. Znači, to je to, ljudi. Baš ćeš vidina. Znači, to je to, ljudi. Lajkajte, šerujte, subajte. Znači, najbitnije mi je to da subajte. I komentarišite tamo šta još da snimam. To je to, ljudi. Hvala vam i ćao.